Gorio zapravo bazira na tri uporišta. Bazna uporišta, administracija, planski okviri o kojima je bilo reči. Bazni senzibilitet arhitekte da ostvari i realizuje kontekst ukoliko je moguće na najbolji način i nekako, ne znam slučajno ili namjerno, to treće teme definišu mentalitet, pa u okviru mentaliteta spremnog da gradi i živi u soliteru imate tržište, imate investitora. To su uzročno-posledične relacije. I nekako je jako važno da sve strukture, uključujući državu pre svega, pomognu da se te relacije odvijaju nesmetano. Strašno je važno da se visokom građenju i strašno je važno da se soliteru širom pedagoški otvore vrata. Jer svaki spazam, svaka redukcija pravi veću štetu, čini mi se, nego li korist. Ova trogona matrica, ovo trozvežđe otprilike je teoretska, utopijska okolnost koju treba težiti. I zapravo je to onaj stepen zaključka koji ja mogu razumeti kao inteligentan, konstruktivan. Jer visina H je znak pitanja, zapravo je u proporciji sa ambicijom tržišta i ambicijom investitora da ga zadovolji. Imam utisak